Evo, Majo, premijera. Konačno da si dočekala premijeru nakon godinu dana. Godinu dana. U svom gradu rodnom. Tako je. Emocije su pojačane, je li tako? Kako da ne. Hajde da čujemo prve utiske. Oduševljena sam. Zaista sam oduševljena. Ja nisam imala prilike da pregledam film prije premijere. I naravno čitala sam scenarijo još prije godinu i nešto dana kad sam ga tek dobila. I uopšte nisam mogla da doživim to tako emotivno dok nisam pogledala ono, sliku i ton. I mogu da kažem da sam baš oduševljena koliko je film emotivan i koliko je i duhovit s jedne strane. Bilo je jako puno smijeha, smijali smo se jako puno. Nije izostao humor, taj naš bosanski, pošto je Bešlagić glumio trenera, tog glavnog menadžera, kako god. I jako nas je nasmijao sa svojim forama i baš sam oduševljena. Sjećaš li se momenta kada te je kontaktirao Aleksa i ponudio ti prvu ulogu u filmu tvoju u životu? Da, sjećam, kako da ne. Kako da ne, pozvao me da se vidimo i rekao mi je da ima ulogu za mene i da trebam da glumim Moldavku. Ženu koja je potpuna suprotnost od mene u mom životu. Dobila sam ulogu jedne arogantne žene. Da, morala sam da budem što arogantnija, što mi s jedne strane onako zaista bio izazov. I bio mi je veliki izazov to što sam imala svoju dionicu na Moldavskom. I to mi je zapravo bio najveći izazov i prosto nisam mogla da kažem ne. A koliko ti je bilo potrebno vremena da naučiš moldavski? Pa, taj svoj dio, jako, jako kratko. Jako kratko. Nešto za par dana sam ga naučila. Da li sad znaš nešto na moldavskom da kažeš? Evo, sve ovo što sam rekla u filmu, sve to znam. I to je to. Sanu ne plikti sin. O, dovoljno. Majo, septembar je za tebe zaista radan, je li tako? Očekujete dosta posla. Pored toga što ćeš premijeru ovog filma imati i u Beogradu, što će te premijeru ovog filma imati i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u velikim gradovima, ti izdeš i album. Da, konačno. Da, album je spreman, spreman je, ja jedva čekam da izađe. Ima tu još nekih sitnih detalja koje trebamo da završimo, ali u principu sve je spremno i zaista jedva čekam da pjesme izađu, da ljudi čuju, jer mislim da su sjajne. To možemo da očekujemo u drugom delu, tako, septembra, album. Spotovi? Sve će biti. Sve će biti. Hvala ti puno. Ja ili radim ili ne radim. Tako da ovog puta sam odlučila da radim. Drago nam je. Hvala ti puno i družimo se uskoro.